Na čemu se sad bazira stoji? Kraj. Kraj? Da. Mašala. Kraj. Čuo sam sinoć, kako mi je malo falilo, sam se bila jako umorna da ustanem da je kažem mater. Kažem, nemo, kako je rekla, ti si paćin, slabić, ti si slabić, da. Ti si paćinik. Da. Molim. Te bre, a ja iznao druže za četvorac. Sve. Molim. Četvora druže. Ne. Meni dosta ušao i kaže, on slabić. Ne, mi on je toliko snažan kad podnosi tebe manipulatora govno već nelju dana. Kako dobri momci uvek završe sa nekim devojkama koje... Ali to je tako... karma, to ja ti kažem, tako. To je karma. Zato što ja u spoljnom svetu sam možda ona. Nisi. Evo, ja ti iskreno kažem. A ne možeš biti ti ona u tri života. Ja, brat. Jel si takav bio prema svoj bivšoj devojci koju si spomenuo da danas? Ne, prema njoj ne. Pa devojka, kombinacija. Ja imam problem, ja ta imam problem. Ili kad se zaljubim druže. Znam, ali ti ne ulaziš u vezu ako ne voliš. Da su završili? Da. Pa, brat je... Stvarno. A šta je bilo? Možeš da probaš, malo pa joj prekineš. Šta ti kažem, kako ja funkcionišem? Ta devojka, u njoj sam imao sve. Dobro. Neću da spominje, jer znaš ko je. I, znači, bila bi mi dobar i drug, i sve. A sada, na primjer, evo, dok smo sad bili u raskidu, to ono što sam ja pričao, sam tražio, bukvalno sam, mislim, fuj mi je što ovo pričam, evo, ja sam sam sebi, brate, gadio. Što sam jednu imao top za kafu, top za kući, top za film, za bijesku. Ali ja bih volio da sve to ima neku celinu. Izvini, Adame, da ti kažem nešto. Ti možeš prema kombinacijama da se ponašaš kako želiš, vi niste u vezi. Poenta je kako se ponašaš prema devojci koja ti je zvanično devojka. To stoji. Tako da nemaš karma da ti bude da si ti prema devojkama govor. Ali to je karma, veruj mi da je karma, zato što sve te devojke su me obožavale. Znam, ali ti nijednoj nisi rekao ti si moja jedina.